Zato što vidim da u posljednje vreme sve više i više ljudi u Srbiji podržavaju ovaj rat, što je meni užasno, zato što je ovaj rat započela država iz koje sam ja. Ja nisam mogla da ćutam o tome šta radi ruska vojska i radi Vladimir Putin od mog imena i ja kad gledam sve ono što se dešava, ja moram nekako da reagujem, moram da ljudima da pričam o tome. Брать ленту? Да. Убили. То може ви нас додому підвезете тоді? Я бы шокировалась от Ладинки. Русія, Kosovo je Srbija! Grad u blizini Kijeva, ali kako mislite da li sam pratio, čitao sam ono što ima u štampi. Jedni pričaju jedno, drugi pričaju drugo, ne znam kome verovati. U Buči nisam, a što se tiče od samog tog sukoba, jesam i nažalost tužna sam, ne svrstala se ni na jednu stranu, pa što sam ne pacifista, ne volim rat. Ja se najviše informišem preko moje profesorke ruskog, zbog njenih prijatelja, i se ona tako raspriča. Nema tu što, to je rat koji svaki drugi, samo jeziva priča. To return to responsible behavior. /L4 is adopted. I call upon all responsible правозащитную архитектуру. Of the Security Council, the resumption of the 11th Emergency Special Session of